Vidim da, poštovani predsedniče, ministre Selakoviću, dame i gospodo, kolege narodni poslanici, mi se danas ovde nalazimo i pored sve ove zagrejane atmosfere i razmene emocija, niskih reči, neistina, uvreda, ipak mi je drago da je Narodna skupština ušla u jedan normalan tok rada. Treba da razgovaramo o zakonu o ministarstvima koji je vlada predložila Narodnoj skupštini u najkraćem mogućem roku, što je naravno za svaku kritiku. Ne zato što nama treba duže od 20 minuta da ovo pročitamo, već zbog toga što je to dokaz kako vladajuća koalicija, pre svega Srpska napredna stranka, tretira ovaj visoki dom. A to je kao jedan bojler, poštovani građani, kroz koji nešto treba da prođe na brzinu, da bi se poštovali rokovi, da bi se poštovala vizija, kako je sad moderna reč koja se upotrebljava u rekonstrukciji vlade, ovoj farsi koja traje mesecima, da bi se poklopio itinerer putovanja premijera Dačića. E, zbog svega toga mi dobijamo ovo sa ovako velikim zakašnjenjem. Ono što je drugi problem u ovom tekstu, to je da posle 6 meseci, od marta meseca, podsećam građane, se priča o rekonstrukciji vlade, ova vlast je uspela da nam prvi zakon u tom pravcu dostavi zakon, kako su i moje prethodne uvažene kolege govorile, u kojem je promenjena jedna stvar. Dakle, menja se samo ministarstvo, finansije i ekonomije se razdvaja na dva dela, sve ostalo isto, do duše, dijasporu su prebacili u ministarstvo spoljnih poslova. To je ono, građani, što je od volumena kreativne misli Maksa Webera i svega ostalog došlo u ovaj parlament posle 6 meseci medijskog pumpanja, egzibicija medijskih, napada na političke protivnike, pretnji, iznošenja koje kakvih neistina i na kraju krajeva jedne potpuno nenormalne situacije koja je stvorena u našem društvu u iščekivanju čuda koja treba da se desi od ljudi koji će da vode ove resore o kojima danas pričam. Nažalost, građana Srbije, ova vlast ne samo što je pričala 6 meseci u rekonstrukciji, pa nam donela zakon u kojem je promenila, ponavljam, jedan član, ona nije našla da shodno da se potrudi da ovom zakonu, recimo, izdvoji ministarstvo za ekologiju. To je jedan od amandmana Demokratske stranke i to je ono što ćemo mi tražiti kroz promene u ovom samom zakonu. Druga stvar, tražit ćemo neke promene u okviru ministarstva za poljoprivredu, pošto se premijer žalio da on ima protivgradne rakete, a ne zna šta će s njima. Pa ćemo eto i to da predložimo da promenite. I još neke druge stvari koje se tiču centralizacije moći, korupcije i svega ostalog u MUP-u oko izdavanja dokumenata građanima, što smatramo da vođeno modelom razvijenih zapadnih demokratija može da se izmesti iz Ministarstva unutrašnjih poslova. To je samo neke od stvari koje smo predložili i koje ćemo elaborirati kad za to dođe vreme u narednih danima. Međutim, nemamo iluzije da će to neko da prihvati. Ovo je, dame i gospodo, samo jedan zakon koji je predvorje rekonstrukcije. On je sastavni deo rekonstrukcije vlade, koja nema rekonstrukciju politike, koja nema nikakav plan i program i što je najtužnije i istovremeno najsmešnije, dan ranije mi ne znamo ni ko će biti ministri. Mi ne znamo koji će biti njihov plan i program, mi ne znamo šta oni konkretno hoće da urade. Ali se izvinjavam, pošto znamo da jedan ministar je zaista rekao javno da je posegnuo za kapitalnom idejom stezanja kaiša. Ja moram da kažem da je genijalno i do sada nije ni kod Maksa Webera viđeno da se istovremeno prave uštede i povećavaju prihodi. Ja zaista moram da čestitam na tome. To je, dame i gospodo, lice ove vlasti, to je lice ove vlade koja sama sebe rekonstruiše posle pada vlade Ivice Dačića, ovo je vlada Aleksandra Vučića koji sada preuzima svu odgovornost za ono što će da usledi. Ovaj predlog zakona o ministarstvima, ponavljam, je samo prva stepenica u jednom ekspresnom dvokoraku koji će u toku ove nedelje vlast da sprovede nad građanima Srbije. Dakle, slušali ste špansku seriju Sapunicu od 6 meseci, slušali ste licitaciju o tome ko će biti ministri, ko neće biti ministri, iščekivanja rezultata glavnih odbora od kojih su neki, do duše, uživo prenošeni sa sve zelenim jabukama, a neki nisu. I sednice predsedništva, što mislim da je šteta. Mislim da je korektno da vaši režimski mediji prenose onda sve, da imamo priliku da vidimo šta se tu može čuti i videti. Vlada Ivice Dačića koja je pala i koja je iza nas, nije ostavila
dame i gospodo, samo tigrove i ostale aždaje koje treba da jašu naprednjaci, već je ostavila vrlo, vrlo razvaljen ekonomski, socijalni sistem, poljoprivredu, energetiku, socijalu, zapošljavanje, bezbednost, pravosuđe, medije, kulturu, školstvo, zdravstvo i mogo bi tako do sutra, ali neću da oduzimam vreme poslaničke grupe. Ono što je činjenica, da vi hoćete, gospodo naprednjaci, biti jahači, ali bit ćete jahači apokalipse, a ne tigra. I to je ono što je tužna istina za građane Srbije. Zašto to tvrdim? Zbog toga što se niste potrudili da izvršite bilo kakvu promenu vaše politike. Niste se potrudili i ne možete to da uradite, zato što ne postoji politička volja u vladajućoj koaliciji, ne postoji odnos snaga koji to dozvoljava. Ne postoji stručnost, ne postoji plan i program. To je ono što vam pričamo sve vreme. To je naše pravo da istaknemo. Vi ćete nas negirati, naravno, ali mi, nažalost, vašu i, nažalost, građana Srbije imamo vrlo precizne brojeve koji to potkrepljuju. Ovo vlada u odlasku, dame i gospodo, koja je pala, dakle, vlada Ivice Dačića koja je pala, ponavljam, bez obzira na njegove lucidne želje da ima neku drugu opoziciju, pošto ova navodno ne postoji, dakle, mi se sad obraćamo kao povetarac i vetar koji miluje vašu kosu, a ne opozicija, pošto mi ne postojimo, i ostavila talas poskupljenja najveći u Evropi. Hrana je najskuplja u Evropi, dame i gospodo. Ovo je vlada, nažalost, iza koje je ostalo 40.000 novo nezaposlenih, ali zato 10.000 novo zaposlenih stranačkih vojnika. Ovo je vlada koja je uspela da su plate i penzije realno manje za 6%, a 50% mladih ljudi nema posao. Ukinuta su sredstva za zapošljavanje u čak dva promašena rebalansa budžeta za koji ste vi, naprednjaci, glasali. Za omrznutog Mlađana Dinkića, koji vam je izašao kroz vrata, a vraćate ga kroz prozor juče. Taj čovek je neuništiv. Da citiram repliku iz jednog filma. I to je ono što mislio je gospodin Dačić, dobio je poene. Pa onda je lepo Vučić vratio Dinkića za prvi zamenik prvog potpredsednika za odnose sa parama Arapskih Emirata. Zamislite vi to. I naravno da se to nikom u Srbiji ne sviđa. I naravno da se građani Srbije, pa siguran sam i naprednjaci, pitaju pa zašto to? Pa zašto to radite? Pa koliko puta neko treba da padne ispit da biste mu dali svaki put da pređe u sledeći razred? To je pitanje za vas. To treba međusobno da se pitate između tih zelenih jabuka dok sedite na glavnom odboru. Inače, ova država, nažalost, nema lekova, kao što znate, nema sredstava za lečenje dece u inostranstvu ili lekova za retke bolesti. Ali zato ima izvesnog Babića, koji hoće, ne vas, gospodine Zorane Babiću, koji hoće da 20 miliona evra potroši za elektronske zdravstvene knjižice. Ova vlast, dame i gospodo, urušila institucije i zemlja klizi u jednoumlje i diktaturu. Ako ne verujete meni, a ako verujete Aleksandru Vučiću, samo upalite televizor i kupite novine i sve će vam biti jasno. Ovo je vlada koja je, nažalost, skoro 3000 kriminalaca pustila na slobodu, koji su uspeli rekordno da ostvare 80% krivičnih dela. Povećanje od 50% samo na teritoriji grada Beograda. Ugrožena je bezbednost svakog porodice u Srbiji. Ova vlast je uspela da svaku porodicu zaduži za novih 1600 evra po glavi. Mala matura, velika sramota ove vlasti. Ova vlast je uspela da ne ispuni ni jedno slovom i brojem predizborno obećanje. Inače, privrednicima i poljoprivrednicima, pre svega poljoprivrednicima, o čemu će govoriti moj kolega Senić, nije isplaćeno 3 milijarde dinara subvencija. Nema novih radnih mesta, nema novih investicija, osim 200 miliona koje ste uspeli evra da dovedete stranih direktnih investicija, što jeste uspeh za ovu vlast koja nije u stanju mnogo više od toga, ali je daleko ispod vašeg predizbornog obećanja, a neću vas to stalno podsjećati, ali znate da su u pitanju bile milijarde. Inače, smenjujete ministra Kneževića iz nejasnih razloga, kao i mnoge druge ministre. Još jedna naša zamerka. Koji su bili kriterijumi, lestvice, prolazna vremena, drugo poluvreme? Imate niz tih sportskih metafora.
na osnovu kojih je neki ministar otišao, a neki nije. To dugujete građanima Srbije. Ja se nadam, ministre Selakoviću, da bar vi, kao član vlade i današnja personifikacija Ivice Dačića, možete da kažete na osnovu čega je Alisa Marić smenjena, osim što nije radila ništa, a zašto Bačević nije smenjen? Zašto Velimir Ilić nije smenjen, a smenjen je Mrkonjić? Po kom kriterijumu ste to merili? Jedino što smo čuli, neki nemaju dah, ne mogu da nastave, pa treba dati drugima. Kako ste i merili dah? Da li dregerom tim koji danas pominjete ovde? Mene to zanima. Nema para u ovoj državi ni za nauku, ni za trudnice, ni za talentovane đake, ali ima za skijalište i kanale, to svi znamo. Inače, se vratim poznatom gospodinu Kneževiću, bivšem ministru, uskoro, koji, kako kaže Aleksandar Vučić, nije smenjen zbog aflatoksina. A zašto je smenjen? A zašto je smenjen? Jer se njegova frizura ne dopada glavnom odboru Srpske napredne stranke? Ili on nije, gospodo, smenjen možda zbog onog aflatoksina za koje je gospodin Vučić obećao, ponavljam, citiram, do 15. marta će biti vraćen na nivo od ranije. Prođe 15. mart, prođe 175 neispunjenih obećanja Srpske napredne stranke i ove vlasti. Neispunjenih obećanja, nažalost, građana Srbije. Inače, u Srbiji danas, dame i gospodo, 11 firmi sa preko 30.000 zaposlenih odlazi u stečaj, a 40.000 ljudi ostalo je bez posla u privredi. 150.000 radnika neće imati povezan radni staž u Srbiji. Istovremeno, dve nedelje je trajala nestašica insulina, 22.000 pacijenata čeka na operaciju katarakte, o stentovima da ne govorim. Ovo je, nažalost, jedan vrlo tužan spisak stvari i podvlačenje crte nad onim što je sada već prošla vlada Srbije. Vlada Ivice Dačića, koja je otišla u istoriju, ostavila je razvaline na svakom mestu, u svakom domenu, nijedno predizborno obećanje nije ispunjeno, nijedan pozitivan rezultat. Znam šta ćete vi reći. Znam, reći ćete, mi smo došli posle vas, pa smo spašavali državu od bankrota, vi ste ostavili ovo, vi ste ostavili ono i to će se ponovo pretvoriti u rad brojkama. Međutim, činjenice govore sledeće, iako smo mi, po vama, verovatno najgori na svetu, i u redu, mislite tako, legitimno pravo vaše. Inače, brojevi su, nažalost, surovi, oni pokazuju ovu sumornu sliku. A ta sumorna slika je vođena od momenta kad ste seli na vlast, a ne od momenta kad je bio Mirko Cvetković na vlasti, jer vas tu brojevi pobeđuju i brojevi su bolji. Nažalost, građana Srbije. I na našu žalost. Jer niko normalan tome ne treba se raduje. Ono što je sigurno, da je ova rekonstrukcija izvršena na način kojim ne samo da kriterijumi, nažalost, nisu ustanovljeni, nismo čuli, ni zašto je neko smenjen, ni zašto je neko postavljen, ni šta će konkretno da radi, ni čime će da se bavi, ni šta će konkretno da menja u svom domenu. Da li će novi ministri imati hrabrost, političku podršku i snagu da pomere stvari koje decenijama nisu pomerene u ovoj zemlji? Vi kažete da, ali tako ste rekli i za prošlu vladu. Po čemu je nova rekonstrukcija važnija, veća, značajnija za građane Srbije od vaše prve postave koju ste izneli pre godinu dana u ovoj istoj skupštini? Zašto su ovi ljudi bolji od onih koje ste inicijalno predložili? Koji su to bili kriterijumi? Gde su vam bili ti stručnjaci sve vreme, na kojoj klupi za rezervne igrače i zašto odmah nisu bili stavljeni u vatru? Kao predstavnici građana, ne samo kao predstavnici stranaka, to pitam. Kuda ćete voditi Srbiju kad ova nedelja prođe? Kad ova nedelja u kojoj ste sabili dve kapitalne stvari za ovu zemlju, posle više mesečne, medijske i svake druge pripreme? Gde ćemo se probuditi? Da li ćemo se probuditi u jednom novom svetu, gde se s Emiratima i njihovim kompanijama prave dogovori na dođem ti, dođeš mi, u četiri oka, gde se hoteli kupuju za manje, za više, a prodaju za manje na Kopaoniku? Je li to ta Srbija gde ćete nas voditi?
Je li to tržište i promena razmišljanja i etike? Ja mislim da nije. Voleo bih da grešim zbog građana Srbije, ali mi se čini da cela stvar ne ide u dobrom pravcu. Vreme će pokazati. I nemojte, kada vam govorimo ono što je sumnja, što je skepsa, što je kritika, što je argumentovano brojkama potkrepljeno stanje, da odgovarate na nizak emocionalni, ako hoćete, politički način, politikanski način. Pokušajte da zajedno sagledate put za ovu zemlju koji nas čeka u narednom periodu. Nemojte da ovu stvar ponovo, potrošili smo 3 sata danas, spuštate na prizama nivo. Ja vas molim, ovo nije nikakav imperativan ton, ovo je apel. Ja apelujem na vas da pitanja koja su legitimna, koje možete da ismejavate u 4 zida, ali pokušajte da odgovorite na njih. I vi iz većine ovde, i vi, gospodo, predstavnici vlade. Hvala.